ja bih više obratila pažnju na onu tehniku, odnosno na taj operativni deo koji nas trenutno okupira i koji je izuzetno važan nama, a pre svega vama, jer se radi o budućnosti vaših preduzeća i vas kao zaposlenih. Agencija za privatizaciju ovih dana intenzivno prikuplja, znači radi na prikupljenju dokumentacije i potrebnih informacija od svih medija kako bismo stekli uslove da dođe do objave javnog poziva. Zašto to govorim? Zoran je već napomenuo, a i ne treba da, možda u stvari i treba da parafraziram i da još jednom podvučem koliko je taj datum koji je nažalost na neki način fiksiran, 1. juli, nam svima negde ovde svetli, svi se plašimo tog datuma, ne znamo hoćemo li uspeti da privatizujemo medije u tom intervalu, a sve više vas koji nas zovu, odnosno, ajde da kažem konkretno, sa kojima sam ja u nekoliko poslednjih dana razgovarala sa istim pitanjem, bez obzira da li pitanja dolaze od predstavnika medija, odnosno rukovodstva medija ili lokalnih samouprava, to je hoće li biti produženja toga roka. Ja vas, znači, znam da će biti pitanja na tu temu, to posle ćemo, verovatno ćete imati dosta pitanja, tako da ja neću sad mnogo, kako kaže, slobodno da budem preobimna. Mi nemamo nikakvu informaciju da će biti, znači, oficijalno, Agencija za privatizaciju nema nikakvu informaciju da će doći do produženja roka posle 1. jula. Ne kažem da ga neće biti, ali to niko ovde ne može, odnosno ja i Zoran, to ne možemo da vam potvrdimo jasno i glasno, to je trenutno stanje. To je druga stvar šta mi mislimo, da li treba ili ne treba, nije naše da to cenimo. I zbog toga, upravo, kao rukovodilac projekta, ja sam se maksimalno sa svojom koleginicom Sanjom Spasinić, koji je drugi rukovodilac koji vodi, znači nas dve vodimo kompletne medije Srbije, maksimalno se trudimo i pokušavamo da svima vama objasnimo koliko je bitno da sledite naše uputstva, da nas zovete bez obzira koja je doba dana, znači nemamo ograničenja jer smo svi na istom zadatku, a vreme nam curi i sve smo već trebali za prekjuče. Ono kako bi sad žargonski rekli. Ono što sada moramo pod broj 1 da uradimo, to je da svi vi, odnosno svi predstavnici medija, pod hitno, iako smo ovde pominjali 1. april, jasno je nama da vi ne možete danas, sutra da spakujete privatizacione dokumentacije, a da one budu u skladu sa uredbom o prodaji imovine i kapitala, koja ima onih 9 tačaka koja treba da se slede, ali nije to ni neka velika nauka. Svi vi imate ili pravnike, ekonomiste ili nekog angažujete za te usluge. Prema tome, uz našu pomoć, a mi vam stojimo, kažem, tu smo na liniji sa vama non stop, nije problem da zovete i u 8 uveče ako treba, ako vam nešto nije jasno, da to spakujemo što pre. Znači, pod broj 1, dokumentacija je nešto što morate da dostavite agenciji već u narednih 7 dana maksimalno. Ko nije? Ja se izvinjam, a ja ću vam dati statistiku koja je, nažalost, poražavajuća što se toga tiče. Pod broj 2, odluke o metodu i modelu i merama privatizaciju koje su u nadležnosti lokalnih samouprava. Ja ne znam koliko je ovde predstavnika lokalnih samouprava, ja apelujem na vas, predstavnike medija, ukoliko ste sa njima u kontaktu, ako niste, to mi javite, mada sam ja u kontaktu sa većinom lokalnih samouprava, razgovarala sam lično sa većinom gradonačelnika i predstavnika opština, da se odluke donesu što pre. U ovom slučaju imamo dva tehnička problema. Kada su lokalne samouprave u novembru prošle godine dobile od Ministarstva privrede nalog i na neki način predlog i model kako treba da glasate odluke o metodu i modelu i koje su trebali da budu dostavljene Ministarstvu, agenciji i vama kao medijima, 80% lokalne samouprave se na to oglušilo, što će značiti mi smo dobili odluke. Neki su poslali odluke koje potpuno nisu korespondirale onome što je pisano od strane ministarstva, znači bile su potpuno zakonski neupotrebive. Tako da smo evo došli danas gde smo, da mi imamo trenutno, sada ću vam navesti, znači od 72 medija za koje je objavljen javni poziv od strane Agencije za privatizaciju, trenutno imamo, znači što se tiče odluka koje treba da donesu lokalne samouprave, broj donetih ispravnih odluka je svega 8.
broj donetih neispravnih odluka 23. Što znači da, ili su totalno neispravne, što znači nemaju ni jednu tačku koju treba odluka da sadrži, ili imaju, a neke su izostavljene, a reći ću vam šta je to što treba da bude takođe. Vrlo jednostavno. Broj nedospelih odluka, znači nedostavljenih, znači 21. 21 lokalna samouprava se uopšte nije izjasnila. Takođe imamo 10 medija sa negativnim kapitalom, o čijoj sudbini moramo da sačekamo, to će biti deo koji će tretirati buduća uredba koja je u fazi pripreme za donošenje, znači imamo samo predlog i uredba o prenosu akcija i tu će u jednom delu, u jednom članu je predlog kako ćemo definisati budućnost tih kompanija, odnosno medija sa negativnim kapitalom, ali kažem o tome ne mogu sada da pričam zato što se radi o tekstu koji je samo u predlogu, kada se bude kada bude spremno za vladu i kada vlada donese odluku, svi ćemo saznati i imaćemo finalan tekst pa ćemo onda o tome pričati. Nadalje, što se tiče odluka koje treba da donesu pokrajinske vlasti, doneta je jedna odluka za dnevnik Holding Novi Sad. Vlada Republike Srbije je donela jednu odluku za RTV Kragujevac. Čekamo odluku Vlade Republike Srbije za Tanjug i Agencija za privatizaciju je donela 7 odluka, to se radi o onim mikropreduzećima koja su iz raskida i za koje po zakonu mi donosimo. Znači, to je što se tiče donetih odluka, a što se tiče drugog dela privatizacijnih dokumentacija o kojima sam pričala, koje vi treba da spremite kao subjekti privatizacije, od 72 medija, samo 12 je dostavilo dokumentaciju.